je kuja ružna kao splinter. I kao sam trikter. Bežite žižniše vi. Pod jedan, ti ga teško dižeš kao anoreksičar. Pod dva, ne bih ti jebo i da si maloletnica. Zovi svog baticu da ga prebijam po taticu. Dok se pišam u čaše, a ti eksiraš ko rakiju. Može na gram, može na kilo. Ako praviš problem u bulju, dobit ćeš dildo. Nisam musliman, ali pratim kadiju. Maznuću mu čordanke kad uđe u džamiju. Uvijek problem sa mentolom. Novo cimanje s patrolom. Sada mi treba ko jebeno karenje s kurvom. Crkinjom se bolo. Ume da gutate kurac. Uzme da gupate kurac. Mala ga puši ko miksa. Hiperprodukcija, mačujmo se kurcima. Tena, tena, tena. Flexus puni bulje, ti to dobro znaš. Puni bulje, puni bulje. Don homo, ali ima da me osjetiš. Pa nemoj da se jebeš s nama, vratit ćeš se kući krvavog čmara. Dobila žiringa, najmanje pomogu žiringa, najmanje žiring jer ubacim najtenjeg načira. Jedru mi stenju kao da jebemo nakinju. Časte sestre guzi, svaki pravi monak. Kao Branko Miljković, uzalud je budi. Poverila na gajbi, uzalud je budi. Budi ja za hrabu mi unesi. Unije dole nikako usesi. U žepu redko kad je nula, ali desi se. U šteku redko kad je suma, ali desi se. U čega mami često kjesa žulja testi si. Očistite uvek, jer sam se upalio. Izgledam ko da neki kines me je pravio. Pjeva gola butina, ruka buju lupila. A bubi, bubi, bebi, bubila, bubila. Leopatra je vatreni znak. Ja sam previše jaka za brak. Da, očvrstem um, artikulišem ličnost. Da učvrstim moć, manipulišem pičko. Kurvo vunci zakon su. I naši očevi tako su. Ne gledaj Sanđoka pisoda izustio. U podkrovju bar i 10 konobarica. Iza kuće mašina za mučenje i samica. Zašto guran kurac u baru tvoje sperme? Odgovor je prost, da ti jeben seme. Tik pik na TikTok, šaljem joj tuki tuki. Tik pik za deep throat, jer ima kapacitet. Harassment alarmed. Smešno je i ludo to što nemaš nogu. Veštačkoj na exitu, krila si mi drogu. Kao luk tu, brak smaže mojih govnima. Mada kamenje sam uvek više preferirao. Mažem se dok serem sobstvenim izmetom. Sisaj ludi konju, deruse šalteruše. Videle su da sam im srao u pederuše. Dok je Lizo našao je slinu na jezičku. Jer sam istim prstom čačko nosa i njenu pičku. Jebe midžet kurvu, držim obe sise u šaci. Moja baba vidi spot i obe sise u štali. Telo mlade žene idem da vadim iz geteka. Izgleda da nije živa, takva mi ne treba. Preporuka je vrati kim tu što pre. Da ne bi palo analno prangijanje. What do you mean by that? Riba jer u njemu jedem kenjam, više svršava ruka. Pretrčao
vam crveno. Za malo da me lupi kamion, ali sreća lupio je samo ženu sa biciklom i palim dve strana sata. Šta ostaje drugar kad vidim dete na putu, kao kad devojka je trudna. Pokupim ga brate kao ajte me u igrama, pa kao kaktus u bolnici sad je sav u iglama. Zgazio sam babu na parkingu pred zgradom, ne svojim autom nego starim viljuškarom. Prvo nemam dozvolu ni nameru da položim, druga strofa počinje a nisam je najavio. Uklinio sam dokaze, babu sam zapalio, jedino je ostala proteza na betonu. Psujem da privučem pažnju, jeste ja sam jadni kurac, ne vadim iz usta kao tera, patik pa kad budem video repera, tušit ću mu kurac. Sisaj, sisaj ga jače, to, sisaj ga celu noć, samo sisaj, to, jao, kako je dobro, to, jao, što je dobro, ovako mi ga niko nikad nije pušio, puši, to, gore dole. Reperski maraton, ma krenite ka Bostonu, krenite ka Bostonu, krenite ka Bostonu. By terrifying moment.